Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u studio Niške televizije. Večeras ćemo otvoreno razgovarati sa čovekom za čije su predstavljanje potrebno samo tri slova. Međutim, on je pored ta tri slova i kolekcionar, roker, privatnik, političar i šta sve ne još. Dragan Aranđelović, Ara. Ara, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i vama i gledalcima Niške televizije. A ti si mnogo toga, ja krenu kao numizmatičar, jedino to nisi još. Pa nisam, mislim, nikad nisam bio u prilici da skupljam marke, mislim, nemačke marke. To se nekako nije zadržavalo kod mene. Ajde, pre nego što krenemo da onima koji slave Đurđev dan, čestitamo slavu. A ja tebe da pitam, kako si? Pa, generalno ja volim da kažem uvek da sam okej, da iz mene izbija ta neka pozitivna energija. Mada nikad čovjek ne može u ovo vreme da kaže potpuno da je onako okej. Stalno je tu neka briga, stalno je tu neka... Ako to nije poslovna, sve zavisi naravno kako se čovjek postavi u kojim situacijima. Ako dakle nije poslovna, onda je porodična. Ja imam još jednu brigu više od skora, pošto sam ono taze deda, što bi se reklo. Ako nije ta, onda je neka uslovno rečeno briga za ovim našim gradom, utoliko što se trudim da kad god mogu pripomognem i gde god mogu, prosto iz neke ljubavi... Pitam te to zbog toga što malo pre kad smo se videli, ja te pitam kako si ti kažeš večna borba. Pa jeste, večna borba, mislim, zaista upravo to, večna borba da se sve nekako drži u nekoj normali. Dakle, ni u kom slučaju, ja lično ne težim nečemu što je toliko veliko. Malo pre sam baš pričao jednom prijatelju jednu sitnu anegdotu gde su mi prijatelji zamerili, pa dobro, ti imaš kao star auto, otprilike 10 godina, pa ja kažem, pa dobro, pa kao šta će mi, pa jeste, ali kaže, auto koji je star 2 godine, brzo, elegantno, sigurno stigneš do Beograda. Ja kažem, pa dobro, ali ne idem za Beograd. Mislim, dakle, non stop čovjek mora da bude u toj, da kažem, borbi za tim nekim stvarima i ja pokušavam da živim jednim normalnim životom u svakom segmentu. A da li u Srbiji moguće živati normalnim životom? Pa, moguće je, dakle, sa jedne strane, ako se čovjek potpuno isključi iz svega što ga okružuje, što je naravno vrlo teško, ali je i to moguće, dakle, da ga ne dotiče ni ko je PPV, ni ko je... PDV, PKV, VKP. Tako je, znači sve to. Ni da li Čović ima nešto protiv Vujoševića ili Zvezda i Partizan imaju talove, dogovor. Mislim, dakle, ako tako posmatramo stvari, može. Međutim, ako čovjek hoće da živi normalno, vrlo je teško u stvari da se izvuče iz tih dnevnih događanja. Da li je to ta neka, uslovno rečeno, prizemna politika ili je u pitanju jednostavno borba za... Kažeš večna borba. Da li je ta borba intenzivnija na ovim prostorima nego u nekim uređenijim sistemima? Ili, da preformulišem, kad bi te neko pitao kako se živi u Srbiji danas, šta bi mu rekao? Živi se vrlo teško, živi se na ivici žileta, što se kaže, ali je opet u svakom slučaju bolje nego tamo negde preko bare ili po Evropi. Ja sam svojevremeno, kada sam prvi put išao za Ameriku i kad sam se vratio, u ondašnjim zbivanjima sam pisao jednu dosta ozbiljnu reportažu od nekih, ne znam, 10 nastavaka, koja je imala zajednički nadnaslov pod američko drvo nema ladovina. Dakle, i to i dan danas mislim, nakon nekoliko odlaska tamo, nakon svih onih prijatelja, rođaka, kumova s kojima o tome pričam. Dakle, jeste da ćemo tamo, da onaj tamo ko ode
moći da pojede bolje parče mesa, može da gleda više televizijskih programa, može da vozi bolja kola, može da, ne znam, da spava u vodenom krevetu i tako dalje. A ima ali, i ovdje ljudi koji sve to imaju. Teško. Teško. Ali procentualno, Aro, pa i tamo ne spava svaki treći u vodenom krevetu. Naravno, naravno. Ali je stvar u tome što ovdje kod nas procentualno 90% može da zakuca u svako doba preko puta kod komšije i za dobro i za loše, tamo ne, nažalost. E sad, ali ja nikad nisam rekao bolje je tamo ili bolje je ovde. To je, dakle, da čovek sam na neki način odluči i da vidi šta ga to privlači tamo ili ovde. Proputovao si dosta sveta. Da li ti je nekad palo na pamet da kažeš, ma idem bre iz Niša, idem iz Srbije? Ne. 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 Bio sam u prilici više puta, tamo negde krajem 80-ih, početak 90-ih u ono ludo vreme, kada smo i suprugo ja nešto kao pomišljali eventualno. Ja jednostavno nisam mogao iz tehničkih razloga, jer mi je majka bila invalid, pa sam ipak morao malo da o tome brinem. Ali, ok, možda bih to i preskočio, ali ne. Video sam kako je tamo, shvatio sam i u to vreme da je sada ono vreme kada sam o tome razmišljao, možda bih i otišao. Znači da se pomalo kaješ? Ne, ne, ni slučajno. Ni slučajno se ne kajem. Znači tamo nema ono gde si, bre, brate, šta radi? Ma kakvi, ni slučajno to, dakle, ko priča o tome da ima... Ne. Ali ne, možeš ti da živiš bez toga? Bez ovog, gde si, bre? Ne, ne. Ja mogu da u svako doba otvorim svakome vrata svog doma, svoje radnje, da popijemo kafu ili da popijemo vodu i da sednemo ovako jedan preko puta drugog i da pričamo, ali možemo istovremeno, što rekao pokojni Momo Kapor, sa svakim možeš da pričaš, ali je malo ljudi s kojima možeš da ćutiš. Ja mogu sa mnogima i da ćutim. Evo ću ti. Da. Rekao si to što si rekao za Srbiju, a gde je Niš u okviru Srbije? Da li je ovdje malo bolje ili malo gore od ove tvoje konstatacije? Svako od nas na svoj način nosi breme svog mesta u kome živi. Svako misli da je ovdje najgore, da je ovdje dno. Ja se pitam šta li kažu ljudi u Boljevcu, šta kažu ljudi u Babušnici, šta kažu ljudi u Guči, ali ne u vreme Trubačkog sabora, šta kažu ljudi u Prnjavoru, dakle, u tim nekim mestima gde nema ni koncerta Party Breakersa, gde nema ni bioskopa Kupina, gde, mislim, ja sam, nažalost, pomenuo si da sam proputovao, ali sam proputovao dosta iz nekog hobija, ok, da, što kaže da se izlanem i ribolovac sam između ostalog, ali u tim odlascima sam prolazio i kroz neka mala mesta, imao sam prilike da se malo više zadržim negde i da vidim neke užasne stvari koje kada čovjek ne prođe i ne zađe u tu dubinu Srbije, ne može da spozna ni svoj grad, odnosno da spozna Niš. Bio sam u prilici da u jednom mestu uđem u državnu instituciju, dakle, mislim da je bio neki zavod za planiranje ili tako, nešto nije ni bitno u krajnjem slučaju, gde sede četvoro zaposlenih na stolovima koji su u raspadanju, sa jednom sijalicom, najobičnijom, sa žene koje se nisu ofarbale, ja mislim, dva meseca, muškarci u štofanim pantalonom i tako dalje. Dakle, oni bi možda i hteli, ali nemaju. I onda mi kažemo ovde u Nišu, ma mi odvratno živimo, mi živimo bolje nego oni, u Beogradu se
živi bolje u Nišu. Da li misliš da je to sve logično? Drugu stvar sam hteo da te pitam. Malo pa neko ovde i u ovoj emisiji, uopšte na našem programu i uopšte u životu kaže ma ovaj Beograd. Da li imaš utisak da smo mi malo iskompleksirani tim Beogradom ili oni stvarno zaslužuju da pričamo o njima to što pričamo? Pa ne, mislim da mi nismo iskompleksirani, ali nam je sa druge strane pomalo krivo, ali to nije kompleks, nego to je neka, eto jednostavno ja bih tako mogao da kažem, dakle, krivo nam je kada čujemo da se sve odvaja za Beograd, a da se vrlo malo za Niš. Znači da nam je opravdano krivo, ipak. Tako je, pa mi o tome upravo govorim. Nije poštena radnja, što kažu. Ne, ni slučajno. Dakle, ako ćemo bilo koji segment od sporta do građevine, do izleta, do bilo čega, prvo se razmišlja kako će tamo, pa onda u drugim delovima, ali za to su krivi ljudi koji praktično to svesno rade. Dakle, san svakog političara iz provincije, bilo kakve teritorijalne ili društvene, mentalne, je da mu u ličnoj karti piše beogradska adresa. I to je onda žalosno. Nažalost, velika većina i veliki... Znam pouzdano da si mogao da ideš za Beograd. Zašto nisi otišao? Pa mislim, prvo ja volim ovaj grad. To je kao prvo. Ja sam lokal patriota i to zaista veliki. I jednostavno mislim da pomalo sam sebičan u toj ljubavi prema ovom gradu. I jednostavno mislim da ne bih mogao iz Beograda da doprinesem toliko kao što to mogu odavde iz Niša. Aro, ti reče sebičan si prema ovom gradu. A da li misliš da su sebični oni narodni poslanici koji Niš, prema ovom gradu, koji Niš zastupaju u Beogradu? Misliš li da oni rade pravi posao za Niš i da li mogu više ili je to jednostavno... Vrlo mali broj njih. Ili je to jednostavno tako? Nemaju veće mogućnosti? Nemaju veće mogućnosti prosto zato što je, ako već govorimo o tom političkom, da kažem, segmentu, centralizacija stranačkog života je takva da se ne dozvoljava da se bilo šta uradi na lokalu ako se prvo debelo ne pita Beograd. Znači mora da se pita šef stranke. Tako je. Potpuno sam siguran da bi bila apsolutno drugojačija situacija sa proslavom, recimo, Milanskog edikta, da je tadašnji gradonačelnik, dakle, u vreme pripreme proslave, imao snage da lupi rukom od sto i da kaže Borisu Tadiću: centralna i glavna stvar će se dešavati. Da li misliš da bi mu to bilo poslednje lupanje o sto? Verovatno. Verovatno bi mu bilo. Ali možda bi još neko lupio rukom. I drugi, i treći, i peti poslanik, i iz druge stranke, onda bi se Boris Tadić ili bilo koji drugi Boris Tadić zapitao i rekao: pa čekaj, ovi ljudi mnogo lupaju. Daj da vidimo, nešto moramo da uradimo što nije ovako kao što mi kažemo. Da li to znači da se biraju poslanici koji nisu dovoljno hrabri? Očigledno jeste iz tvoje priče. Pa jeste, da, u pravu si, ali ima onih koji se u nekom trenutku odvaže da u toku svog mandata i pokažu hrabrost, ali ima i onih koji, vraćam se sada na ono što sam malo pre rekao, u stvari hoće da se dokopaju adrese u svojoj ličnoj karti, beogradske adrese u ličnoj karti. E onda nisu hrabri. A da li misliš da smo mi ovde da jesmo zbog te puste negativne selekcije?
Pa... Imaš li utisak ponekad da se ljudi ne biraju po svojim ljudskim profesionalnim osobinama, nego po tome ko je koliko poslušan, ko je koliko kome veran? Da. Vrlo je mali broj, zaista je vrlo mali broj onih koji hoće da iskažu tu neku samosvojstvenost i da stave do znanja da njihova vrednost, njihova unutrašnja vrednost može da bude iznad partijske discipline. Ja sam svojevremeno 96. godine imao tu priliku i jednostavno, tako da kažemo, na neki način sam sklonjen, ali ne u onom ružnom smislu, samo zato što sam u jednom trenutku rekao, ma da, ma mislim, ja ću da radim kako ja mislim da treba. Kako si počeo da se baviš politikom? Pa... Ne spojuje rocker muzičar, umetnička duša s jedne strane, s druge strane političar. Pa dobro, ja sebe ne doživljavam kao političara, pre svega. Znači, si član partije. Dobro, okej. Okay, pa ono viri dva prste. Da. Pa dobro, nije svako koji je član, simpatizer ili navijač da je istovremeno i političar. Onog trenutka kada su neki moji prijatelji prepoznali u meni nekoga ko može da učini za kulturu ovog grada da učini nešto, i kada su me predložili u LDP-u da preuzmem resor kulture, mislim na lokalu, dakle za LDP. Tog trenutka sam ja kao, ajde da kažem, malo nešto kao postao političar. I ono što ja iz tog vremena stalno potenciram, a to je da sam ja rekao u jednom trenutku da ću ja pre svega, a pretpostavljam i oni oko mene, biti zadovoljan ako nivo kulture podignem za jedan jedini milimetar u to vreme. Svako u okruženju ko se bavi nekom delatnošću te vrste, dakle u politici, da li je zdravstvo, da li je prosveta, da li je religija ili bilo šta, neka u ovom gradu podigne za jedan milimetar nivo na više. Mnogi kažu da je kultura i obrazovanje sine qua non cele priče. Ako se podignu ta dva segmenta, dići će se i sve ostalo. Pa jeste, dakle, vrlo je teško u stvari da lokalni političari, ali oni koji su u visokom, dakle, na visokom nivou, shvate da je kultura nešto što troši i što mora da se za to obezbede sredstva, jer drugojačije se ne može. Zaista se drugojačije ne može, a to je vrlo teško da shvate, i onda se nekako marginalizuje ta stvar, ostavlja se sa strane, gura se pod tepih i tako dalje. I zato nam i kultura, dakle, u ovom našem gradu, ali i naravno i u državi, je na jednom, po meni zaista, nezavidnom nivou. A to sam htio da te pitam, kako si zadovoljan stanjem kulture? Pa nisam. I u Srbiji, a posebno ovde u Nišu. Nisam zaista zadovoljan, prosto zato što ja jesam svestan toga da mnogo treba... Ali jedno, ko je kriv zbog toga? Da li je Beograd ponovo koji ne daje pare, evo Niš film, na primjer, ništa nije dobio, ili mi koji smo neinventivni ili koji ne umemo da tražimo ili ne umemo da udarimo rukom o sto? Pa sve je to skupljeno. Ajmo da uradimo ovako. Koliko para je dato za pozorišnu predstavu Car Konstantin? Mnogo, koliko ja znam. Koliko para je dato za onaj jedan jedini koncert Sanje Ilića na letnjoj pozornici? Koliko je para dato, tu ću da stanem. Dakle, dve stvari samo. Od toga da je to predato, da je to dogovoreno da radi Niš, ostalo bi u Nišu nešto za druge neke projekte, a ne da danas imamo situaciju da nemamo
para da isplatimo jedan bedni honorar, odnosno nagradu za nagradu Ramonda Serbika Beli Markoviću i da se brukamo. Ja sam nedavno u Niškom kulturnom centru, pošto sam tamo predsjednik nadzornog odbora, insistirao na tome da se dugovanja koja su mala prema nekim autorima, prema nekim ljudima pod hitno regulišu, prosto zato da se ne brukamo. Pokojnom Sosi Zdravkoviću, koliko sam video na onom spisku, duguje se nešto 3000 ili, ne znam, 7000 za jednu stvar. Mislim, to su toliko mala sredstva. Pa daj to da uspemo da nekako uradimo da... Da li to znači da i mi dovoljno nismo prepoznali ko je stvarno kulturni poslenik u ovom gradu i da ih mi sami na neki način dezavuišemo? Ne, nije samo to. Nije bitno da li je to pokojni Sosa Marković ili je to fotoreporter Dušan Mitić Car ili je to neki muzičar ili šta ja znam, ali ako ne možemo da isplatimo honorare koji se kreću u desetinama i desetinama ili stotinama hiljada dinara, pa daj bar da te male neke honorare isplatimo, da ljudi kažu pa dobro, ovde se nešto dešava, a ne da kao i svugde da se duguje. Mislim, ali od toga se počinje. Od toga se počinje. I zato kažem, ja sam svestan toga da nema dovoljno para u ovom gradu, ni za šta. Zaista ni za šta. Gradska, svi znamo, gradska kasa je, mislim, prazna, pa nema kud više. Ali... za kulturu pogotovo nema, ali nije samo stvar u parama. Nije kultura samo dovesti... To je bio racio mog pitanja. Da li je sve baš u parama? Ne, nije. Kultura je i ako bacimo zgužvanu paklu cigareta na ulici, kultura je i kada prelazimo ili ne prelazimo na crveno svetlo i tako dalje i tako dalje. Da li kulturu u gradu vode kulturni poslenici ili političari? Ili ovdje u ovoj državi je kažu sve politika, od baleta, futbala do politike? Mislim da u ovom trenutku političari vode to i to ne oni koji rade. Mislim, dakle, oni ne rade to dobro. Ja sam otprilike na tom stanovništu. Nedavno je bio izbor... Kad pričamo o tome, ne mislimo samo o parama, da se razumije. Ne, ni slučajno. Govorimo uopšteno. Dakle, dobili smo nedavno načelnika za kulturu, koga je predložila Niška priča, ali... niti je član čovek Niške priče, niti neki simpatizer, nego jednostavno smo prepoznali čoveka u čoveku nekoga ko može da vodi, ali on ne može čak ni da vodi kulturu u onom smislu da određuje šta će da se radi, nego samo otprilike da raspoređuje novac i da tako nekako utiče da se kultura koliko toliko održava na nekom prividnom nivou. Moram da te pitam pre nego što pustimo reklame. Imamo neke obaveze prema sponsorima. Moram da te pitam, treba se ranije, ali nije bitno, nikad nije kasno. Ti si jedna vrsta, ajde zašto da lažemo, da krijemo, jedna vrsta urbane legende. Mnogi te znaju. Niš nekad i sad. Ja nisam baš u tim godinama u kojima si ti, ali pamtim nešto i malo duže. Kako to objasniti, dakle, to Niš nekad i sad? Evo ovako. Razgovarajući sa nekim ljudima, imam pitao ko će da ti bude gost, ja kažem Ara, pa kaže, on je, kako te je nazvao? Princ Hipi Dolina. Da li onog trenutka kad je nestala Hipi Dolina, da li je Niš izgubio pola svoje duše? Da, pa moguće, moguće. Ali, hteo sam ovo da kažem, urbane legende u našem gradu se prepoznaju tako što oni koji teže da budu urbane legende poštuju urbane legende. Ja se sećam, dakle, 70-ih godina,
da smo... Ja sam bio mnogo mali. Da. Da smo na terenu Filozofskog fakulteta, igramo basket, dolazi Piki Divljak i tog trenutka mi prekidamo da bismo njemu ustupili da, da on igra, jer on je legenda. Ali to je izraz našeg poštovanja i mi hoćemo u stvari da gledamo njega, da gledajući učimo od njega. Danas mislim da to nisu, da je to vrlo retka pojava, da se na taj način neke legende, dakle ne mislim na sebe naravno, da se neke legende poštuju, a imamo ih u ovom gradu. Ali tad se znao red. Znao tako se ko je, upravo ko je, to. Gde ko šta upravo može, to. Gde ko šta ne može. Upravo to. Ja o tome govorim. Dakle, znalo se da je za muziku u to vreme legenda bio Kennedy. Da su bili Daltoni. Da je bio Tommy iz Fantoma. Da je bio, ako ćemo neke druge stvari, da je bio Ivan Redi, legenda, da je u fudbalu Žuća Rajković, dakle, imamo takvih ljudi. Mislim da se danas mi ne ophodimo prema tim legendama na jedan... Danas i nema legendi, a i u to vreme nije bilo droge. Bilo je, ali je to bilo potpuno drugojačije. Potpuno drugojačije. Ona nije bila zakon, nego samo, ajde tako da kažem, za mnoge moment nekog užitka, ako je to užitak, a danas je to zakon, jer od toga mnogi profitiraju. Tada ipak to nije bilo tako. Non stop si u gradu, na kraju krajeva i happy house u samom centru. I kako ti se sviđa sve to kad prođeš ovi mladi? Da li podsvesno nekad pomisliš, nekad je tu bilo to i to, nekad je to bilo drugačije? I gde se izgubilo to poštovanje? I prema legendama, i prema starijima. Izgubilo se u neprestanoj borbi onih koji bi da se sećaju na bilo koji način. Da li je to preko društvenih mreža, da li je to ovako na ulici. Dakle, oni koji bi da se sećaju tih legendi, nemaju kad od neprestane borbe, dakle vraćamo se na početak razgovora, neprestane borbe za egzistenciju. Ali koliko su tu krivi roditelji, škola? Tako je, i te kako su krivi. Kako ti je bilo kad sretneš profesora uveče u 10 sati u gradu? Ja sam, sitna jedna epizoda koja tačno otprilike govori ono što se sada pomenuo, tamo negde 80-ih godina sam vodio neku ekskurziju i profesoru, da ne pominjem ko je, prilazi učenik i vrlo bezobrazno, profesore, da zapalim to, i profesor ništa, on jednostavno mu daje upaljač i ja kažem, a to bi meni bio profesor u gimnaziji, profesore, kako ovo može? E, moja Ranđelović, on je pošao na ekskurziju sa više para nego što je moja plata i kako ja da mu to zabranim? E, to poštovanje, ako uspemo na bilo koji način da vratimo, vrlo teško. Dakle, odmah, da kažem, vrlo teško, onda mislim da ćemo moći da poštujemo sve. Ja na društvenim mrežama, konkretno na Facebooku, sa dužnim poštovanjem uvek se obratim jednoj zaista legendi ovog grada, kao što je Čelik, sa jednim lepim, da li je to rođendanska čestitka, iako je to virtualno sve, ali to je opet odraz poštovanja. Aro, kad smo već kod poštovanja, i mi poštujemo, moramo da ispoštujemo naše sponzore. Ajmo ljudi reklame, pa nastavljamo baš gde smo stali. Stambeno-poslovni kompleks Mozaik. Na najboljoj lokaciji u gradu prodaju se brzo useljivi stanovi različite strukture i kvadrature od 35 do 130 metara kvadratnih, građeni od najkvalitetnijih materijala. Na savršenoj lokaciji za život, za sve koji traže moderno stanovanje, savremeni dom i porodično okruženje, stambeno-poslovni kompleks Mozaik nudi stanove po ceni od 900 evra plus PDV od pouzdanog investitora.
Uverite se sami. Pozovite, dođite i izaberite vaš novi stan. Mozaik, vaša nova adresa. Trenkić, plastična hirurgija. Profesor dr. Srbobran Trenkić. Plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija. Savremene metode do savršenstva. Telefon 018 255 341. Bulevar Zorana Đinđića 10. Dajete sve od sebe, a ne znate za sebe. Za sve vas koji bi da se zdravo odmorite. Merkur, Vrnjačka banja. Budi zdravlje. Intermedika dr. Lović. Evropski centar za hipertenziju. Interna medicina, kardiologija, reumatologija, ultrazvučna kolor Doppler dijagnostika, test opterećenja, Holter EKG. Jedinstveno u Južnoj Srbiji, utvrđivanje uzroka povišenog krvnog pritiska i praćenje terapije. Jovana Ristića 20/2, telefon 062 21 77 00. Fakultet zaštite na radu u Nišu, akreditovan u polju tehničko-tehnoloških nauka, oblast inženjerstvo, zaštite životne sredine i zaštite na radu. Izbor fakulteta je izbor vašeg života. Možete izabrati osnovne akademske studije, studijski program zaštite na radu i zaštita životne sredine. Studijski program i master akademskih studija, inženjerstvo zaštite na radu, zaštite životne sredine i zaštite od požara, upravljanje vanrednim situacijama i upravljanje komunalnim sistemom. Nećete pogrešiti. Stečeni akademski nazivi: diplomirani inženjer zaštite na radu i zaštite životne sredine, master inženjer zaštite na radu i zaštite životne sredine. Budućnost Srbije je u rukama dobrih inženjera. Fakultet zaštite na radu, inženjeri budućnosti. Stvorena drugačije, stvorena za mene, Kokta. Emisija Otvoreno, studio Niške televizije, gost Dragan Aranđelović, Ara. Aro, zašto si napustio LDP? U jednom trenutku nas desetak smo shvatili da nije u redu da se... Pazi, govorimo o vremenu pre izbora. Nekako. Tako je. Da za one koji ne zna. Tako je. Da se najboljem odboru u Srbiji, mi smo zaista bili najbolji odbor, da se spočitavaju neke stvari, prvo koje ne stoje, i da se potpuno minimalizuje naš rad i naši napori samo zarad toga da bi se... istakao neki drugi odbor koji ne radi dobro. Jer ako bi se reklo da smo mi najbolji, onda onaj drugi nije najbolji. Ali ako bi neko uspeo da prebaci nas, dakle, negde gde nismo najbolji, onda bi onaj drugi bio najbolji. I onda su, onda se tu otvaraju mnoge mogućnosti. Mi, to su osnovni, dakle, razlozi. Tehnički razlozi, počući od toga da nas je Čedomir non stop, da nismo smeli da pitamo gde su naše pare, jer mi smo od
grada. Znači, opet ta pusta centralizacija. Pa naravno, mi smo od grada dobijali, kao svaka parlamentarna stranka, izvesna sredstva za lokalni, zbog toga što smo u lokalnom parlamentu, i međutim, vrlo perfidno je to urađeno sa svim strankama, dakle nije samo sa LDP-om, da je centralizovan račun, dakle sve pare idu u Beograd, a onda centrala daje pare. Što rekao naš tadašnji menadžer Peda Jelenković, kaže, pa sramota me više da idem kroz grad i da me sreću i da pitaju, je li ćete vi da platite te prostorije tamo malo? Dakle, a kako da im objasnim da nemamo, jer nam ne daju dozgo, pa smo se onda snalazili, svako od nas je davao za ovo, za ono. Mislim, to. S druge strane, naš kolega, profesor Miki Zdravković, je tada rekao jednu sjajnu stvar koju sam ja držao u sebi, ali jednostavno nekako nisam rekao i onda ja sada malo svojatam i malo je krademo od njega. To je, naša privilegija je da možemo da biramo društvo. Dakle, svi mi koji smo izašli nismo ni jednog momenta bili na bilo koji način zavisni od tog LDP-a, osim ljubavi prema u to vreme prema toj stranci. Dakle, mi smo bili svoji ljudi. Da, niste živjeli od politike. Tako je. Niko od nas nije živio od politike. Mi smo bili svoji ljudi i mi smo mogli da biramo društvo i mi smo izabrali društvo. Koje se zove Niška priča. Tako je, koje se zove Niška priča. A Niška priča je sada gde? Niška priča je ono što pretpostavljam da na šta ciljaš, a to je onaj mali prefiks, ali samo u odborničkoj grupi SDPS. Mi smo se u tehničkom sporazumu dogovorili sa Rasimom Ljajićem. Tako je. Da ćemo da na neki način podržavamo njihove stavove, da će stranka SDPS podržavati naše stavove u parlamentu, niti smo šta tražili od njega, niti nam je šta nuđeno, niti smo šta dobili, prosto... Pa vi ste onda u vlasti, malte ne? Pa nismo, nismo. Zašto smo u vlasti kad nemamo ni jednog predstavnika u vlasti? Koga mi imamo? Nemamo nikoga. Dakle, ali vaš koalicioni partner je u vlasti? Pa, nije koalicijni partner, o tome se radi. Koalicijni partner je tek ako se dogovorimo kad budu lokalni izbori, do lokalnih izbora, ako ih bude i kad ih, mislim, bit će, ali... Znači, ovo samo družimo se malo. Tako je. Ali to ljudi ne znaju na njihovo insistiranje, jer je upravo gospodin Rasim Ljajić prepoznao integritet ovih ljudi u nas iz Niške priče i hteo je jednostavno da te ljude ima na neki način, da kažem, za svoje prijatelje. Ništa više. Iako ti kažeš za sebe da nisi političar, ipak si dugo u politici i dosta dobro poznaješ sve vrednosti i sve odnose. Da li si lično očekivao ovakve izborne rezultate posle izbora 16. marta? Nisam. Nisam iskreno rečeno. Mislio sam da će biti mnogo drugojačije. Pre svega, nisam verovao da će Srpska napredna stranka toliko osvojiti poena i glasova. Tako je, glasova. Mislio sam da će drugi osvojiti više, ali očigledno da moj način razmišljanja nije racionalan kada je u pitanju ta visoka politika. Znaš što je interesantno? Ja iz utorka u utorak pitam ljude ovo isto pitanje. Svi imaju isti odgovor, kao ti. Šta to govori? Pa to govori u stvari da oni ljudi koji su... Da li to govori da ja zovem goste koji isto razmišljaju? Ne. Iz onoga što znam, gledao sam i gledam emisiju, vidim da to nisu ljudi koji na isti način razmišljaju. Ali svi su isto odgovorili. Pa jeste, ali je stvar u ovome. Veliki broj onih ljudi koji čini
jedan kreativniji deo ovog i našeg grada i Srbije ili nije izašao da glasa ili izašao i poništio ovaj svoj glasački list. Sve više se priča o raspisivanju lokalnih izbora. Da li misliš da će to da se desi? Čak se pominje neki septembar, oktobar. Ne, da li je to logično? Ne, mislim da nije logično i da nema nekog objektivnog razloga. Zašto bismo u krajnjem slučaju trošili naše novce na nešto što nije nužno? Šta je suština? Šta bismo time dobili? S druge strane, ovo je sada u gradskom parlamentu, odnosno u skupštini grada. Stabilna većina. Stabilna većina, dakle, lično mislim da ništa se neće dobiti time. Da li si očekivao 5. oktobra 2000. godine da Srbija izgleda ovako na Đurđevdan 2014? Ne. Ne. Ja sam 5. oktobra na prvi stepenik skupštine, kako ja to kažem, otišao bez razmišljanja. Otišao sam da bih... Zbog toga te i pitam. Da bih sa svog obraza skinuo još jedan mali sloj ljage, što već do tog 5. oktobra nisam uspeo da doprinesem malo više, da i moja Jovana i sve ostale Jovane i svi ostali Jovani i sva ostala deca u ovom gradu žive normalnije i da žive jednim pristojnim životom, a ne onim životom kakvi su živeli tada. Dakle, pa se to ostvarilo? Pa nije. A zašto se nije ostvarilo? Šta ti misliš? Pa zato što smo imali... Ti si išao, rizikovao sam. Tako je. Ja nisam znao u šta idem. Ja nisam znao da li ću popiti metak, da li ću popiti batine, da li će me neko slomiti, da li će naići neka... Da li se pomalo osjećaš izdanim? Pa ne, zato što sam išao bez ikakvog očekivanja. Da sam ja išao sa drugim nekim ciljem, a ovo se dogodilo, onda bih se osjećao verovatno izdanim. Pitao si zašto se u stvari ovo sve dogodilo? Pa zato što smo imali nekoliko brejkova koji su usporili napredak Srbije, dakle, nakon ubistva premijera Đinđića i vlasti gospodina Koštunice, nismo mogli da očekujemo bolje. Zaista nismo mogli da očekujemo bolje. A da li si ikad pomislio da će gospodin Aleksandar Vučić da vodi Srbiju u Evropu? Iskreno rečeno, ne. Ja ću vrlo otvoreno sada reći... I emisija se zove. Da. Vrlo otvoreno reći, a to je da sam u jednom trenutku rekao, čak i javno, tako da kažem, da ja nikada iskreno, dakle, nisam podržavao gospodina Vučića, ali sam u jednom trenutku kada je delovao, dakle, kao prvi potpredsjednik vlade, u nekim stvarima koje nisu primerene po meni bile za nekoga koji je u prošlosti bio neko drugi, ali to sad govorim, dakle, u pozitivnom smislu, dakle, on se ipak pozitivno, da kažem, okrenuo, ja sam rekao, ako ovaj zaista misli onako kao što radi, na prvim narednim izborima ću ja glasati za njega. Ali samo za njega. Iskreno rečeno. Još uvek nemam poverenje u stranku koju on vodi, jer mislim da mnogi ljudi oko njega i iz te stranke nisu dorasli onome kako se ponašaju i šta rade. Zbog prognoske šeme imamo još jedno 2-3 minuta, ali ajde da se vratimo na početak. Konstatovali smo, znamo na kraju krajeva, proputovao si svet. I sam si rekao na početku, nije ti se nešto mnogo svidjelo. A da li je Srbiji mesto u Evropskoj uniji ili treba da traži neke druge puteve po tebi? Apsolutno u Evropskoj uniji. Apsolutno u Evropskoj uniji. Prosto zato što prvo ne možemo mimo sveta, to je prvo.
Mislim, možemo. A mi smo navikli da budemo na sve to. Da, možemo, ali to nije, mislim, u redu. Ja ne želim, ja ne želim. Moje dete ne želi to, sva druga deca, mislim, ne sva, mnoga druga deca ne žele. I mislim da nam je mesto potpuno u Evropi i mislim da smo kao srž ovog društva spremni da uđemo u Evropu. Jedan deo nije, ali ako im se dovoljno dobro objasni, mislim da će oni biti spremni. Aro, šta te najviše nervira ovako u životu? Privatno. I političko. Bilo kako. Šta te nervira? Kad gledam ljude u bilo kojoj, dakle, distanci, dakle, da li je to vrlo bliska ili malo ove dalje, i vidim prvo da me lažu, to je prvo, i misle da ja da ne kapiram to što mi pričaju, to je jedno, i strašno me nervira bahatost i mladih, oba pola, dakle, i momaka i devojaka na mestima koja nisu primerena za to. Zašto ti se firma zove Happy House? Pa mislim da tada kada smo dali taj naziv... Srećna kuća. Da, srećna kuća. Hteli smo da zračimo nekom srećom, nekom pozitivnom energijom. Mislim da sam održao to da je ta pozitivna energija malo splasnula zbog toga što u celom gradu je sve splasnulo, pa je naravno i ta energija. I za sam kraj, u jednoj rečenici, šta bi po tebi trebalo uraditi urgentno da bi nam za neko kraće vreme bilo makar malo bolje? U gradu ili u državi? U gradu pre svega, baš me živo interesuje. A i u državi, sve jedno. To se konotira, ide jedno s drugim. Da damo poverenje ljudima koji nisu ispolitizovani, da damo mladim ljudima priliku da oni iskažu ono što smatraju da treba da se, kako treba da se vodi država i grad, da ti u svojoj emisiji dovodiš mlade ljude, koji imaju šta da kažu. Evo, kao ti, na primjer. Hvala lepo. Kako ti je bilo u studiju Niške televizije? Sjajno, kao i uvek. Ja ti u ime Niške televizije želim svu sreću. Hvala ti najljepše što si gostovao. Dame i gospodo, gledali ste još jednu emisiju Otvoreno. Hvala vam na pažnji i zdravi bili.